Ćao, drugari. Nalazimo se u gimnaziji Stefan Nemanja gde ćemo odraditi obrnuti izazov. Samo su tu galmani Vuk i Dušan. Oni će svirati klavir, pošto ja sviram klavir već 14 godina, a ja ću ići na teren i bit ću golman. Sad kako ćemo se snaći, ja ne znam. Ja se nadam da ćete se vi dobro snaći, za sebe ne znam. Hoćemo sigurno. Ne znam, ne znam koliko je teško biti golman, tako da vidjet ćemo sada. Ok, ajmo da krenem. Klimova, rekli su da je klimova. Ok, može. Ti znaš i svojim kvačilom ili? To nije. Inače, pošto sam ja svirala klavir i sinom već 13 godina, čini mi se. Aha. 14 godina. Dobro. Ja znam da sviram klavir. Hoćeš ti prvo da nam objasniš? Da li ste vi nekad svirali klavir? Nikada. Nikada? Ne. A da li znate možda čemu pedale služe? Pa za podešavanje tonova. Dubine, zvuk. Bravo. Eto, to, pa da, to. Više, više. Bravo. Niste nikad ni u školi probali da... Ne, ne. Nikad? Ne, ne. Znate note, to ste učili na muzičku. Ne znam. Ono do re mi fa sol. Sol si do. Cido, bravo. Da. To ti je ovo. Od ovog? Da. Ali... Gledaj ovako, moram te naučim tehniku. Ajde. Ideš prvo tri prsta, pa onda ideš... Ajde, probaj ti. E sad, pošto postoje tehnike u futbalu, tako postoje i tehnike u sviranju klavira. Dobro. E sada, ovo vam je jedna skala. Ovo vam je sve do, re, mi, fa, sola, si, do, pa opet. To se sve vrti. A čekaj, do, re, mi, fa, sola, si, do mogu odakle oću ja krenu? Da, samo si do, vidiš. Slušaj, ovo je do? Aha, aha. Aha, aha, dobro, dobro. Drugačije, razumeš? Da. Ajmo sad, svira se s obe ruke. Dobro. E sad, položaj ruke treba da bude ovakav. Dobro. Znači, polako moraš da širiš. Aha. Ruku. Dobro. Dobro. Ali, dobro, ajde i. Eto, vidiš kako vam proba da svira. A, pa dobro, mogu ja da probam. Ajde. Dobro, dobro si. Ajde, probaj sad pedala. Ajde. Srednja ti je, to ti je kada koristiš... Srednja je kao da manje traje, ja mislim. Ako sam ne, provalio... Ne, srednja je za utišavanje. Ajde, pritisni. Aha. A možeš tako tu da je zaglaviš i onda dobro. Da ne koristiš. A desna ti je za produžavanje tona. Ajde, pritisni. Da, moraš da držiš dok... Sam... Aha, i on ide. Da. Ovo... To ti je kada menjaš noge pa ti bude lakše samo da koristiš tu. Znači ničemu. Znači kvačilo. Okej, aj sad osvijem da probate nešto da osvijem. A šta? Da a, ima ono na kraju sela žuta kuda. Da, ja ni to ne znam. Kako ajde. Ide? Aj ti prvo. Znači ideš jedan, dva. Ne. Ne, nije, čekaj. A samo idem jedan, dva, tri. Ajde. Čekaj. I onda ovdje samo dva. A nije samo to. A, ne, treba sam. Čekaj. Ne, čekaj. Ponoviš. 1, 2, 3. Opet ponoviš. Ideš nazad. A, čekaj. Čekaj. Na kraju ideš po dva. Dobro, ja dobro. Ajde ti. Dva. Ajde probaj ti, da si zapamtio. Odavde, odavde. Odavde. Da, odavde sam ja krenuo. Ovdje, ta, ta, ta. A čekaj, znači na kraju ide... Aha. Ajde sad. Čekaj. Koncentriši se. Ajmo, hoćemo još jedno. Ajde ovako, morate se koncentrati. Ajde. Ovo je nešto najlekše. Ja znam da jeste. Sa 7 godina. Prati. Pa ponujem opet. Okej, okej, okej. Ne znam da li vi možete u sluhu da pevate tu pesmicu. Da, da, tako ja radim u sebi. Ajde, sad zamislim. Ajde. Ajde. Ajde, imate još po dva pokušaja. Ajde.
Jo, čekaj, evo ga, posljednji pokušaj. Ajde. Da, to. Ovo sam te ja prekinuo. Čekaj da izključim. Čekaj. Ajde, što radiš? Ne, ozbiljan si. Ajde. Ja se izvinjam. Ćao mi bez vama. To je to. Oboji se znaju. Bravo. Oćo, pozdrav, daš. Sada sledi to da vi mene naučite kako da branim. Dobro. A u narednoj epizodi ću ja vašim drugarima zadati malo teže. Vi ste meni sreće zato što ste prvi gosti i ovo je najlakše što ste mogli da probili učite. Led. Da, realno. Sada idemo na teren da vidimo šta ja to znam. Ili ne znaš. Dobro, ali vi ste naučili da svirate. Sada ja moram da naučim da branim. Ali ako mogu da naučim, da se ne bacam u terijenu. Je li to moguće? Pa, teško ako branješ. Dobro, morate smisliti nešto. Ajde. Može. Dogovoreno. Ajmo. I drugari, mi smo se uputili ka terijenu. Iskreno, bili su odlični. Nisam se nadala da ćete znati da ponovite da odsvirate. Ali sad idemo na teren. Ja se malo plašim, ali mislim da ću biti ja dobro. Šta mislite, realno sad recite? Pa vidi, ako budeš htjela da se bacaš, bit će sve kako treba, ali si napomenula da nećeš. Dobro. Tako da... Ako moram, onda okej. Okay. Daćemo ti mi opravu. Dobro, dogovoreno. Ajmo. Drugari, kao što vidite, ja oblačim svoju opremu, to je strukavica, moraš mi... Ne, to će gospodin, ovdje ja sam. Joj, ljudi, ovo iskreno smrdi. Jesi ti rekao da rukavice? Ajde, gure. Ajde, fuck. Dobro je. Ovo je dobro. Evo ti lopta, opet. Uf, dobro je, tu je. Ali... U, dobro. Ajde, pokaži kako se hvata. I kako, jel postoji sa tehnika? Postoji. Ja ne znam. Ovdje su ti ruke, ovdje ti je stavka. Dobro. Jedna kad ti šutem. Dobro. Tebi treba ovako. Ovako? Okej. Okay. Ali nećete, jel nećete šutirati jako? Neće. Ajde, bacit ćemo prvo ruku pa ćemo posle malo jače. Ajde. Joj. Ajde, nego. Ali ja moram da se bacim sad ovdje. Ajde, to ćemo posle. Pa to ćemo posle. Samo da se zagreješ sad. Dobro, kako se vi zagrevate? Pa mi imamo prvo sa trenerom. Dobro. Dinamičko. Dobro, ruke, dobro. Da, to. I onda ide, na primjer, pas. To nećemo. Dobro. Zbog patika možda, a? Jel dobro? Aha, sad Leo. Joj, ja ne znam Leo. Ne zna ni on, ajde. I? Dobro. Dobro. To je to. Jel to dobro? A samo stoj, nemoj u razvoj, ne bih, neće znači, treba da stojim, okej. Okay. Ajde. Bravo. Aj, baci mi onako malo da ja skočim. Da. Izađi na nju, onako. Javi se ono, ja! Aha, okej. Okay. S jednom, dobro. Da, s jednom odraz. Dobro. I drugo koleno podigne. E, to. Samo se javi. Aha. Kad ja. Mi on baci, tad se javi. A ne govorite odmah. Vi to. Jel ajde, govori? javimo se. Na utakmici, dobro, zamijest ćemo da sam utakmici. Evo, ja! Baci ranije. Aha, da te mora... ostali čuju. A nemoj! Ozbiljno ti kada? Sad. Ja! Dobro, i vratiš se. Čekaj, kako ste pali? Ovako, ova noga je nasad, jel' tako? Čekaj. Da, dole i da. I uradiš, i, dobro. Ovo, rukom se uraš i uraš. To. Ja sam naučila? To je to. Aj sad, polako. Ja, ni... Dole, a ti rukom. Ajde, ali polako. Idi dalje. Ajde. Znači ovako. To, samo probaj se. E, dobro. Al dobro? Da, s druge strane. Jo, ne znam da li mogu na lijevo. U stvari mogu. Kad padeš, evo jednog udaviti od koga, nekako sobe ruke, dobro.
Možda nisam razmišljala kako je to vama i kakve vi tehnike imate. Ali to je svako različito. Da, ali kao i na koji način. Mislila sam da je kao lako, ali nije lako. Nije lako. Nije lako. Čekaj, ovako. Ona ide odavde. Ja vada uzlomu. Da, ide, ali ne, znaš šta ti uradiš? Tebi ide lopta, gurni mi ovako. Ti uradiš ovo i onda se spustiš. Probaj bez ruku da se spustiš. Ajde. Ne, ne. Kad padnem onda. Kad padneš. Aha, kad padnem, okej. I kad kreneš da ustaješ, onda mu radiš. Ajde. Sad, a probaj da uradiš ovako zamah. Jel treba da bacim pre ili sam bacila na vrijeme? Na vrijeme si bacila, samo probaj. Ali samo zamah. Ajde. Okej. Jer isto na ovu stranu. To je to, majke mi. Majke mi, to je to. Sa druga, isto to. To je to. Dobra sam, realno, pohvalite me. Kao što ste vi dobri na klaviru, toga sam ja dobro ovdje. Hoću sad da ti šutiram. Ajde. Čekaj, hoćeš... Ali nemoj jako. Nećemo. Ali ozbiljno, ajde. Dobro. Ajde. Nemoj iskorak. Stoji, dobro. Samo stoji. Treba. Znači nema iskorak. Nema, okay. Samo. Dobro. Pa nemoj tako jako u glavu, ajde jako sa strane. Tako ne uhvatim. Ajde. Bravo. Aha, da, ako, okay. ako ti bude sa strane, samo se spusti kao na njih. Aha, dobro, okej. Okay. Da. Jel to ono kao kad vi... E, to. Vodite na utakmici i onda na kao primer. Dužite da... Malo. Pa to radimo i na centaršutu, kada uhvatimo, samo se spusti. A kako tako padnete, to me zanima. Evo ti, uradi. Ajde. Daj da ti bacim, ajde. Jel ideš prvo na kolena ili... Evo, gledaj njegove noge. Ajde. Znači, vidi, napraviš iskorak, to, iskorak, koleno dole, uzmeš je i baciš se dole. Ovo... To. Ali ja dok padne treba 5 minuta. Hoćeš sad da ti malo šutiramo? Ajde. Ajde, ćeš da ti šutiramo sad? Da. Ajde. Dobro. Dobro, nije loš. Jao, već se bojim. Ajde, ali nemojte... Si vidio? Nemojte jako. Nećemo. Hoćeš po zemlji ili po visu? Ajde. Pa iznenadite. Bravo. Realno. Momci, aplauz, momci. Ajmo podršku, molim vas. I, drugari, sad će oni da odjave video. Zato što sam ja bila bolja od njih. Možete slobodno odjaviti video. I bila sam bolja od vas. Joj, nemoj. Ajde još jednom. Dobro, te vrej ti da bi. Dobro, ajde. Ajde. Ovdje, ovako. Dobro. E, i vidi, on će da ti baca loptu. Izvadi korner. Da, ali će da ti baca sa odavde. Dobro. Druga noga. Aha, okej, okay, tako. Kao prekoračko. Dobro. To. Okej, okay, levo podigla. Aj. Sad ja neću podići koju treba. Opet sam podigla, ali ne mogu, navikla sam dižem u nogu. Dobro, pa odvikni se. Ajde. To je to. Jel dobro? Da. Da, mora se javiš. A neću. A gledaj. Znači, kad je baci, tad se javi. Dobro. Da uplašiš sve ovdje. Ali ne mogu se deru. Moraš, ja. Neću. Da, ajde, ja ću te čekam vam. Malo nas dvojite sa igračom je taj ovdje, ali to nas neće spriječiti da nastavim ja da branim. Malo su se umorila i strati bude. Dobro. Može! Samo ću ti ne ovdje... Može. Dobro, ajde. Kamo sam ih htjela. Yeah.
ja sam mali, imam male ruke. Tuga, tuga. Ali niska sam. I mislim da sam se povredila. Ajde. Bravo! Realno, bravo za mene. Da. I drugari, to bi bilo to za ovaj video. Pratite nas na YouTube kanalu. Subscribeujte se, lajkujte video ako vam se svidio. I odličan je. To je to. I glasajte za boljeg. Ko se bolje snašao? Ajde, može. Šta misliš ko se bolje snašao? Mi, realno mi smo na... Dobro, bili ste stvarno odlični. Ali brate, kad bi imali mi ovako, brate, trenere i učitelje. Dobro, realno. Ali bili ste vi dobri. Tako da, eto. To bi bilo to. Hvala. Konačno se mijenjamo. Sad se mijenjamo, da. Jel vam bilo naporno? Onako, iskreno nije bilo strašno. Nije teško svirati klavir. A zanimljivo. Da, iskreno mi nisam baš sviđa. Pa da. Mogu ja nekad dođem kod vas na trening, da? Eto, dogovoreno. I to bi bilo to, vidimo se drugi put. Ćao. Ćao.